Požari nisu zaobišli ni druge krajeve Srbije. Tokom vikenda u Nišu su se dogodila 3 velika požara, što je uobičajeno kada su hladni dani i kada mnogi dogrevaju domove grejalicama. Dejan Tasić je u vatrogasnoj brigadi u Nišu. Dejane, koji su bili uzroci tih požara i imali povređenih? Jeste, ova 3 velika požara dogodila su se u subotu i nedelju. 2 puta je i u subotu i u nedelju gorela zgrada stare štamparije Prosvete, a u nedelju smo imali požar u jednoj garaži u Nišu, s tim što je tu bilo i nekoliko eksplozija plinskih boca. Da li je to vezano za sam kraj grejne sezone? O tome pričamo sa Markom Radovanovićem, on je komandant vatrogasno-spasilačke brigade. Evo, 2 dana kasnije, da li se zna šta su uzroci? Dobro jutro pre svega vama i vašim gledalcima. Tako je, puno posla za niške vatrogasce ovog vikenda. Izdvojit ću 2 karakteristična koja ste vi spomenuli, a to je požar na krovnoj konstrukciji nekadašnje štamparije Prosvete u Nišu. Gorelo je preko 500 kvadrata krovne konstrukcije. To je bilo u subotu u popodnevnim časovima. Uviđaj je urađen, uviđena ekipa radi na sačinjavanju zapisnika i znaćemo, ja mislim, danas koji je konkretno bio uzrok tog požara. Taj požar smo te večeri odmah ugasili. Hvala Bogu, na tom požaru nije bilo ni stradalih, ni povređenih lica, ni vatrogasaca, ni građana. Posle tačno 24 sata u nedelju popodne nam se takođe vratio požar na krovnoj konstrukciji u istoj fabrici, ali tad smo ga ugasili u takozvanoj početnoj fazi. Svega je 20 kvadrata krovne konstrukcije bilo zahvaćeno i to nije bio neki problem da se ugasi. Međutim, ono što nas je mnogo nasekiralo, mnogo više od tog požara, jeste taj požar koji je bio u jednoj privatnoj garaži u naselju Palilula, gde je došlo do požara. Vlasnik je krenuo da gasi požar pre dolaska vatrogasne ekipe. Kad je vatrogasna ekipa stigla, u tom trenutku se desila eksplozija. U toj eksploziji je povređen sam vlasnik, teže povređen, i jedan pripadnik vatrogasno-spasilačke brigade iz Niša. Kasnije se javio jedan policajac. Tako je, kasnije se javio jedan policajac i još jedan komšija koji je uganuo nogu. Hoću da kažem, svesni smo rizika posla koji radimo, ali eto, dođu i ovakve situacije. Naš prioritetni zadatak je da štitimo živote i zdravlje naših sugrađana. Upravo je to radio kolega vatrogasac koji je povređen, jer je vlasnik te garaže koji je sam počeo da gasi požar pre dolaska vatrogasne ekipe i bio, mogu slobodno da kažem, sam životno ugrožen, bez ikakvih zaštitnih sredstava i od toplote i bez zaštitnih sredstava za zaštitu disajnih organa. Bio je životno ugrožen u trenutku kad je kolega došao da ga izvuče odatle, desila se eksplozija, vlasnika je geler udario u glavu, a kolegu vatrogasca je udario po nozi. Koliko je sad ovaj prelazni period, da tako kažem, jer polako nam stiže proleće, opasan s obzirom da to da sugrađani, pretpostavljam da su na kraju sa energentima, da se češće uključuju grejalice, klima uređaji, i to jeste potencijalna opasnost. Tako je. Ako mogu da kažem, na dnevnom nivou imamo požare na grejalicama u takozvanim zatvorenim prostorima, odnosno u stanovima, koji su jako opasni i koji za posledice imaju jako veliku materijalnu štetu i neretko i gubitak ljudskog života. Ovaj prelazni period je karakterističan zato što uglavnom prestajemo da grejemo na način na koji se greje cele zime i onda se dogrejemo, odnosno onako prepodne kad je hladno se uključuju neke grejalice, alternativni izvori toplote, da kažem, i uveče, i vrlo često se ta grejna tela ostavljaju bez nadzora. Tako da je moj apel našim građanima da nikako grejalice, pogotovo grejalice koje sijevaju jako veliku toplotu, ne smemo ostavljati bez nadzora, pogotovo da ih ne smemo ostavljati bez nadzora ako su tu mala deca. Druga stvar na koju želim da skrenem pažnju našim sugrađanima, to su dimovodni kanali, odnosno takozvani dimnjaci. Svakodnevna pojava su nam požari na dimovodnim kanalima, iako oni služe da vrele gasove izvedu, od naše peći do iznad krova. Oni su vrlo često, da kažem, stariji i vrlo često se oni ne čiste. Čađ koja se taloži u dimovodnim kanalima, kada se zapali, može da izazove temperaturu i preko 1000 stepeni. Pa onda bude tu neka greda od krovne konstrukcije blizu, ili bude greda od međuspratne konstrukcije, ili budu kablovi pored toga, tako da vrlo često dođe do požara. Hvala vam puno na vašem vremenu, gospodine Radovanoviću. Dakle, takva je situacija ovde u Nišu i nadam se da će ove preporuke i saveti biti od koristi za građane.
Hvala, Dejane. Hvala, Aleksandar, takođe.